Već u prvom razredu gimnazije Nikola je napravio robotsku ruku poput one terminatorske iz filma. Zatim je sve počelo postepeno na kvadrat da se pravi, početkom od male ruke, pa je onda bila kanta na daljinsko upravljanje i na kraju smo došli do robota za demontiranje bombi. Neobičan hobi nije prepreka da Nikola bude među najboljim učenicima. Sjajan je iz svih predmeta, sve radi kako treba maksimalno, ali istovremeno se bavi glumom. Snimali su neku tinejdžersku emisiju na lokalnoj televiziji. Znači, zaista je učenik omiljen u odeljenju, znači, zaista je učenik koji postiže sve. Iako nezaposleni, roditelji Nikoli pružaju punu podršku. Nikola je kao dete jako zahvalno dete. Skroman je, ima svojih ideja koje podržavamo, u principu svi. Pokušavamo da mu pomognemo koliko je gotovo moguće, da mu nabavimo materijal, delove za njegove projekte, ponekad i ne razumemo šta on pokušava da namjesti sve dok ne bude gotovo. Nikola trenutno radi na projektu koji se zove FIRE. To je robotska oprema za intervencije u požarnim situacijama. Ima potencijal da spase baš velik broj ljudi od požara ili od saobraćajnih nesreća. Pored najnovije nagrade Mladen Selak za mlade pronalazače, Nikola Tepavac je dobitnik još mnogo priznanja i diploma, od kojih treba izdvojiti zlatnu medalju na takmičenju iz robotike 2012. godine. Nakon gimnazije, kaže, upisat će mehatroniku na Tehničkom fakultetu u Novom Sadu.